se zoveš? Ja sam Milica Đorđević. Milica, ti si sada dobila ovde paket knjiga, zato što si bila redovna na salonu knjige i grafike. Koliko si puta bila za ovih nedelju dana? Pa, pet, šest. Bravo, pa može se reći skoro svaki dan. Pa da. I šta ti se najviše svidelo od knjiga tamo? Pa, obično knjige koje za devojčice. Za devojčice. Jel ćeš ove sve koje si dobila pročitati? Naravno. Kako se zoveš? Jovane. Jovane, ti si sada dobio ovde nagradu zato što si bio na salonu knjige i grafike. Ajde prvo mi reci šta si najviše gledao tamo na salonu. Koje te knjige najviše interesuju? Šta je bilo u starije vreme? Šta je bilo u starije vreme? Znači istorija? Bravo. Hoćeš li ove knjige koje si dobio sada pročitati? Da. Jesi srećan zbog poklona? Jel te možemo očekivati i sledeće godine na salonu? Jeste.